U ovom videu želim da vam pokažem kako spremam jednu pitu sa sirom, ali bez kora. Jako brzo se priprema i možda za 5 minuta vidjet ćete, gotovo je sve. Ja koristim ovako, upotrebim prvo 5 komada jaja, razbijem ih, kao što vidite. Možete vi sa manje jaja. Ja nešto nemam neku posebnu meru, nekada stavim 4, nekad 3, nekad 5, kako kada, ali lepo imati više jaja. Dobro ih ovako izmutim. Dodam jednu kaščicu soli. Evo ovako, vidite, još jednu. Jednu kaščicu praška za pecivo i još jednu, znači dve kaščice. Još malo promućkam prašak za pecivo, so i jaja. Sada uzmem sir, jedno parče. Ja to radim, pravo da vam kažem, otprilike koliko god sira vi hoćete da stavite. Možete više, možete manje. Ja stavim ovako ovo jedno parče jer nam je to za večeru dovoljno, za ovaj pleh koji, u kome će to se peče. I dodam jednu pavlaku, evo vidite sada. A vi ne morate da dodajete pavlaku, možete da dodajete samo sir, recimo, ako želite. Ja nekada samo sir stavim, ne stavim pavlaku, ako nemam. I sada sve to dobro promućkam, zajedno sa jajima, da se razbije sir ovako malo viljuškom. Sada stavim malo isackane slanine unutra. Vi možete neko suvo meso, neku slaninu, bilo šta. Možda čak i neku kobasicu ako nemate, šta god možete, šta god imate u kući. Sada stavim brašno. Ja stavim oko 5 ovih šoljica brašna za ovu moju činiju, za jedan pleh. To je dovoljno, vidite, to je šoljica za kafu. Ali uvek je suština u gustini testa. Tako da ako treba da dodam više brašna, dodam više brašna. Ako treba da dodam, evo sad da dodam ovu šoljicu mleka. Vidite, skroz, to je malo veća šoljica. Šolju, u stvari, kao 200 ml je to. I sada brašno, sve dobro ovako sjedinim. Vidite kako testo bude malo ređe, da ne bude tvrdo. Ako treba, dodam malo vode, ako ne treba, ne dodajem uopšte, ali može malo vode da se doda, da se to, ako vam je jako gusto. Evo vidite koja je to gustina, retko je. Međutim, nije retko kao za palačinke, nego je malo gušće. Dobro da se sjedini, izmeša. I sada vidjet ćete postupak, ovo je jako važno. Sada pomerim to i uzmem jedan pleh, ovako koji ja imam, metalac, tepsija. Vi možete u bilo koji, je nekad u četvrta su nekako. Ovo je jedno parče masti ili možete parče margarina ili možete ulja, šta god želite. Stavite unutra da se rastopi. Ja sam stavila ovo ovako parče pola, međutim prepolovila sam ga, pa sam pola sklonila od ove kockice. I onda sam sačekala da se rastopi na, evo vidite, na ovoj ringli.
To je mnogo dobro kako ima šporetna drva, pa onda ima veliku onu plotnu. Mi ovdje imamo samo ovu malu, mislim nije malu, ali manje je ringla od pleha, jel? To je mnogo lepo na šporetu gdje imate toliko veliku plotnu da može cijela ovaj pleh da stane. I suština je sada da se masnoća, šta god da ste stavili, rastopi. I da se zagreje. Evo vidite, ja sam slonila pola pa mi je ostalo. Znači masnoć ovako da imate na dnu. Ne znam da li ste znali da je mast svinjska jako zdrava. Ne treba preterivati. Međutim, jako je zdrava zato što su to prirodne masti. Evo vidite, nema mnogo, ali se zagrelo. I sada kašiku, uzmemo kašiku i na kašiku nauljimo. Stavimo ulje i sada kašikom sipamo testo. I opet nauljim kašiku i opet tako i sada kašikom non stop sipam, a odozdo je vruće i svako testo iz kašike se odvoji samo za sebe jer dole je vruće. Tako da se kasnije kada se ispeče ne sjedini, nego može mnogo lepo da se lomi kada se ispeče. I tako, cijela količina kašika po kašika, kašika po kašika da se prekrije ceo pleh. I ja vidite da okrećem malo moj pleh zbog toga što mi je vruće samo na onom mestu gdje je ringla. Iako imam više, onda sada ovo se dole već zapeklo, ja stavim i preko toga. Možda to može da se sve sipa odjednom i da se napravi kao neka pita. Međutim, ja uvek ovako radim i stvarno je nešto što moji obožavaju. Kada ne znaju šta će drugo, oni kažu ajde pravi onu tvoju pitu brzo. I ja to napravim za čas. Znači, ovo je gotovo 5 minuta. Skroz da sam to iskoristila, zamesila i stavila u pleh. I onda rerna za to vrijeme je uključena, već je vruća. I sada kada sam završila sve, stavila svo testo. Evo, gotovo. Znači, ova moja činija je tačno, koliko ste vidjeli meru, je tačno za jednu ovako. Nije mnogo velika ova tepsija, ovaj pleh, ali je dovoljna za večeru, za recimo za tri, ne, za četiri osobe može, jer mi smo jeli i ostalo je taman za još jednu osobu. Međutim, to je moj sin pojao za doručak danas, a to sam sinoć pravila. I evo sada ide u rernu, kao što vidite. I evo sada sam izvadila, pita je pečena, pogledajte kako je lepa. Samo je malo, ostavim jedno 10 minuta, pokrijem krpom i ostavim da se ohladi. Evo vidite, dok sam ja se vratila i u sobu, moj sin je već jeo.
i evo vidite koliko dva parčeta iseko, jer oni stvarno to obožavaju. Ova pita je toliko mekana, pogledajte samo, toliko je mekana da ja ne mogu da vam opišem. Važno da se lepo ispeče na onako, ne mnogo jaku temperaturu, ali ne ni slabu, možda 180 stepeni. Pogledajte koliko je mekana. I miriše i na suvo meso, na slaninu, pavlaka, sir i stvarno predivne. Eto, to je recept za jednu brzu uveče kada ne znate šta ćete, a skoro svako ima jaja, sir i ove namirnice u kući, možete napraviti brzo, uživajte.